A sad... Udarila sam mikrofon. Zašto ljudi uopšte pišu novogodišnje rezolucije, na primjer? Pa to nam daje osjećaj kontrole. Daje nam osjećaj da možemo nešto. Da sprovedemo, ali brzo da sprovedemo. Da li ti to radiš? Da li pišeš ciljeve ili novogodišnje rezolucije ili ovo ću uraditi u sledećoj godini i na koji način ih pišeš? Što znam da. Pišem ciljeve, ali pišem i zadatke. Ciljevi su nešto što mi nije na godišnjem nivou. Sad ja moram u ovoj godini tačno tada i tada. Znam otprilike, to jest znam tačno koji su mi ciljevi i da želim da se desi i radim na tome, ali ih onda spuštam na nivo zadataka koje mogu da realizujem. Pa se neki realizuju jednomesečno, neki svaki dan, neki za 6 meseci. Znači, neki za godinu dana. Za godinu, kao što za podcast. 5 godina. Nemam, znači ako želim da za 5 godina budem nešto, ja sam sad ovo što sam zamišljala sebe za recimo pre 5 godina, a sad udarila sam mikrofon.